svakodnevnoj borbi da se kultura sačuva ne samo kao reč na papiru, već kao imenica dostojna svog imena, koje drugim rečima znači sveukupnost materijalnih i duhovnih vrednosti koje je čovečanstvo stvorilo i razvilo u toku svoje istorije, srećemo retke koji nisu od te borbe odustali. Kad kažem retke, nije to mala brojka. To su brigade umetnika, novinara, profesora, kojima je verovatno na samom rođenju poneku spuštena zvezda iz plavog kruga, koja će kroz njihov lik i delo da ispriča priče poetu. Takvi ljudi su od neprocenjive vrednosti. Oni se čuvaju, o njima se govori u onim krugovima gde se slični sličnima raduju, imaju isti zadatak da svoje znanje prenesu dalje, jer samo tako će kultura jednog naroda postojati i sutra, gradeći mostovima u krug prijateljstva na svim meridijanima. Naša večerašnja gošća je upravo jedna od takvih ljudi i velika nam je čast što je sa nama, da iz kruga o krugu u krug ispriča svoju priču. Da je vreme najveći poklon koji jednim drugima možemo dati, uvek iznova potvrđujete vi, dragi naši, svojim dolascima na naša drugovanja. Hvala vam mnogo na tom poklonu i na ovaj način zajedno čuvamo ono što je najvrednije. Ona je profesor, doktor i predsednika Kreativno-edukativnog centra Artbeat. Doktorirala je književne nauke, osnovne, magistarske i doktorske studije, završila je na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, zaposlena je kao univerzitetski profesor, održala je predavanja po pozivu Univerziteta Ede-Šlora u Budimpešti i na katedri za slavistiku prestižnog Jagiellonskog univerziteta u Krakovu, a takođe je imala i izlaganje o Andriću u okviru simpozijuma na Univerzitetu Lomonosov u Moskvi. Bavila se novinarstvom, obrazovnim izdavaštvom, književnom kritikom i radom u redakcijama za kulturu RTS-a. 2 godine je bila predsednik Nacionalne kancelarije Srbije Međunarodnog centra knjige za mlade. Bila je autor i urednik udžbenika odobrenih rešenjima Ministarstva prosvete i predsednik Udruženja izdavača udžbenika Srbije. Autor je knjiga, intervjua sa istaknutim ličnostima srpske kulture, Plavi krug, knjiga koja može slobodno biti bukvar budućim kolegama našeg Esnafa. Pored svega što smo naveli, ona je uslovno rečeno glavni i odgovorni krivac što se zovemo imenom kruga. Dakle, pored svih zanimanja, ona je i kuma naše emisije koja ponosno broji 5 godina, pa smo odlučili da ovo večer bude zajednička proslava našeg rođendana, a rođendan bez kume nije rođendan. Večeras razgovaramo o novinarstvu, edukaciji, o očuvanju kulturoloških vrednosti, umetnosti i životu koji je zaista čarobni krug, a priča poetu će nam objasniti profesor, doktor, novinar Dragana Litišić-Dulić. Naše gošće, večeras se družimo i sa Umetničkim centrom Stoko, koji je osnovan avgusta 2020. godine s namerom da organizuje kulturne događaje i prezentuje tradiciju, umetnost i kulturu ljudima u Švajcarskoj. Vode ga muzički obrazovani ljudi sa puno pevačkog, igračkog i sviračkog iskustva. Posle decenija rada u raznoraznim orkestrima i grupama pevača, kao što su Muzička škola Mokranjac iz Beograda i iz Kraljeva, etnomuzikološki odsek Muzička akademija u Beogradu, Balkanika, Stupovi, Teodulja, ansambl Renesans, grupa Gora, zatim igranja u kulturno-umetničkim društvima Radovanović-Kikac iz Bazela, Krsmanac i Branko Cvetković iz Beograda i učešća u mnogobrojnim projektima i seminarima javila se potreba da sve svoje iskustvo usmere u pokretanje ovog umetničkog centra. Soko se prvenstveno bavi organizacijom kulturnih događaja, želeći da ljudima u Švajcarskoj ponudi neku drugačiju vrstu sadržaja od onih koji su trenutno na raspolaganju, a i časovima srpskog tradicionalnog pevanja i osnovama srpske tradicije, pre svega za decu, ali i za odrasle. Ispred ovog sjajnog društva večeras će govoriti Andrijana Adamović. Mislim da je najbolji krenuti sa muzikom. Program će otvoriti pevačka grupa Umetničkog centra Soko, znači ponovo se družimo.
ćemo, jel tako? A u toku večeri ćemo čuti divne note, violine i klavira u izvođenju Marte i Petre Adamović, kao i Erike Kirkl. Da. Čuće se i stihovi našeg vrlog pisca Miroslava Jokića. I da krenemo ponovno s pismom. Ja se najiskrenije zahvaljujem što ste došli na ovo naše književno muzičko
veče i eto, očekujem da ćete nas podržati, a na prvo mesto da ćete podržati ove divne, talentovane mlade ljude i još jedan aplauz ponovo za njih. Kažu Bog na nebu, na zemlji kum, kumova se uvijek poštovala i sve traži svoj trenutak, pa smo eto, kakav bi rođendan s kome bio, a s obzirom da imamo ispred sebe, kao što sam malo pre rekao, bukve za svakog budućeg novinara, ko zna da možda među ovom divnom decom bude neki budući novinar, pa budemo ponovo da intervju, pa nas ovim prošaltere, ako kaže, sad ćemo mi da pravimo program. Dragana, dobro ti nama prvo došla i u Švajcarsku i u Cirihiju krug. Kao što si malo preko planirali sa druženje, namestilo se kako se namestilo i sad eto da pričamo o tom trenutku. Svi znamo da nijedno od njih nije slučajno, kad je u pitanju slučajnost, tu je da nam objasni zašto smo baš mi na tom mestu u tom trenutku. Koji je trenutak odredio tvoj životni poziv novinara i profesora? Objasnit ću vam taj trenutak, ali moram da se sada prisjetim i reći našeg čuvenog i duhovitog i sjajnog književnika i novinara Duška Radovića koji je rekao da svaki čovjek bi trebalo da bude pametan bar 2 puta u životu. To je kada bira profesiju i kada bira bračnog partnera. Ko ovog puta pogreši, taj bi trebalo da bude pametan čitav u životu. Znači, ispravlja te greške. Ja mislim da je taj trenutak kada sam ja odlučila da se bavim novinarstvom zaista nekako se desio slučajno, a književnost je zapravo moja ljubav. Za novinarstvo bih rekla da je moja strast. Ta strast je trajala više od 1 decenije i tih 90. godina ja sam bila student književnosti u Novom Sadu. Videla sam jedan oglas za posao. Televizija Novi Sad je primala novinara i saradnika i tada se još tako radilo. Ne znam da li je to sad običaj. Mnogo toga se promenilo. To su zaista bila teška, ali lepa vremena. I mi smo imali privilegiju da prečicom dobijemo odgovore baš u redakciji za kulturu od ljudi koji su obogatili i obeležili naš glavi kulturni krug. A što to znači? To su književnici, stvaraoci, umetnici uopšte, ali i duhovnici. Ovde imamo priča sa duhovnicima o porodici, o ljubavi, o smislu postojanja uopšte, o velikim pitanjima. Vi sami znate da mi živimo u vremenu takozvani krizi smisla i da izjednačavamo postojanje i posjedovanje. I da to naravno izaziva krizu smisla. I da su nam svima potrebni učitelji, duhovnici, pametni ljudi koji će nam odgovoriti na ta suštinska večna pitanja. U ovoj knjizi ja sam odabrala neke intervjue za koje smatram da bi svakom od nas u svakom dobu životnom mogli da pomogu. Jer ponekad vam jedna jedina rečenica može spasiti život. Zato se knjige i pišu. Mi smo ovde da bismo takođe sačuvali i negovali kulturu sećanja. Da bismo taj brzi srpski zaborav, mi, taj prekrasni narod, imamo pomalo i nekih mana, a ta mana je što brzo zaboravimo neke naše velikane i neke velike stvari iz naše istorije. Zato, eto, postoje knjige poput ove poente priče, Plavi krug. Ovo je u stvari 3. izdanje, svojevrsni triptih ili troknjižje Plavog kruga i tu stavljam tačku. I kako se to kaže, gde ja stavljam ti produžujem. Radio krug sada nastavlja neke nove priče i ja se nadam da novinarstvo pobuda i služi da podstakne ljude na nove ideje, da ćemo mi imati prilike da se radujemo i nekim novim ljudima i nekim novim umetnicima koji će imati šta da nam daruju i šta da nam kažu. Evo, imali smo prilike i da čujemo. To je ta generacija, dakle, nade ima. Znači da ipak nismo se izgubili na tom putu Plavog kruga? Ne. Iako je za očekivati da je odgovor suprotan,
međutim, ja mislim zaista se nismo izgubili, jer postoje ovakvo udruženje, postoje ovakvi mediji, tako da mediji su danas zaista od presudnog značaja za uspostavljanje vrednostnog sistema. Nekada je to bila epska poezija, priča se prenosila s kolena na koleno i tako dalje, u epskoj poeziji i narodnoj književnosti nema slučajnih moralnih činova. Dakle, uspostavlja se jedan vrednostni sistem koji je danas, dakle, narušen i mislim da mediji apsolutno moraju da shvate važnost i dragocenost bavljenja novinarstvom. Radio koji je shvatio, ja se zato sa njima družim, ja sam njihova kuma. A jako sam srećna što sam upoznala koleginicu koju izuzetno poštujem i cenim sveta prosvete i književnosti i eto što ćemo imati prilike da čini se nastavimo saradnje. Kultura čuvanja je uvek bitna, da tome radi mediji, prosveta i ovakve udruženja i ne samo odustati upravo zbog ovakve dece, a kad kažem i da govorim o nama koji živimo daleko od rodnog praga, to čuvanje još biti. I vrlo nam je drago kad neko poput tebe, dragi dođe da nam ispriča priču Poete plavog kruga, jer zaista u ovoj knjizi se nalaze sami dragulji naše kulture o kojima moramo pričati da se ne zaboravi. Neko kaže, pa gledati unazad nije uvek pametno, ja kažem, bez prošlosti ne može biti budućnosti, a sadašnjost je odlučujuća, pa moramo da budemo na licu mesta nekako aktivni i mi se trudimo. Sad neko kaže, koliko se to isplati, to se ne radi zbog toga, to se radi zato što se voli, jer voleti svoju decu na ovim prostorima, znači ulagati u njih, kako nije uvek novac materijalno, nego upravo to nematerijalno blago. I hvala ti što si uzela vreme i došla da ispričaš priču Poetu plavog kruga. Mi smo to pitanje ostavili za kasnije, ali naprosto se nalaže da te pitam šta je bilo odlučujuće da upravo ljude koje se naveli u knjizi izabereš. To su sami ovdje naši iskuretni. Da. Zašto je ovdje bio taj, vi sami možete pretpostaviti da novinari imaju prilike i privilegije da se sreću sa mnogim ljudima i da od svih tih brojnih intervjua i tako dalje, ovde sam ostavila 21 za 21. vek, a sve je počelo u Novom Sadu. Da, 21. U svakom slučaju, zašto? Zato što ovi intervjui imaju snagu suštinskih životnih poruka koje sam želela da prenesem čitaocima. Vidite, mi smo nekada u zlatno doba srpske književnosti imali književne kritičare ugledne. Znameniti Zoltan Popović u svojoj antologiji Novije srpske lirike je rekao da postoje 3 merila, 3 načela. Što se tiče, recimo, pesma. Pesma mora biti jasna, mora imati emocije i mora biti cela lepa. Ja sam se zaista trudila da ovi intervjui budu jasni, da prenesu emociju i da od početka do kraja imaju svoju dramaturgiju koja će nekako dočarati nekim ljudima koji će živjeti posle nas, kakvi su to bili ljudi, kakve su bile okolnosti oko nas. Jer podsjetit ću vas, ovi intervjui, najviše intervjua je rađeno 1999. godine, 2000. 2001. Vi znate, ima ovde i moje generacije koja zna šta to znači. 90. godine u Srbiji su bile vrlo teške i bilo je potrebno da nam najmudriji objasne vreme u kome se nalazimo i način izloženja iz takvih kriza, potrebno je naći smisao postojanja. Ja sam želela i možda ću imati tu prilike samo da vam kažem, mi smo svi u potrebi za smislom, a ovde ima nekih odgovora koji su vrlo jednostavni i dobijate ih od ljudi koji su zauzimali ne samo najviše pozicije, kao što je recimo predsjednik Srpske akademije nauke i umetnosti Dejan Nedović, nego su zaista bili ljudi koji su i zaslužili da budu na takvim pozicijama.
Zatim imate divne umetnike, slikare, Lucid, Moju i Ivanicki, koja osim što je slikala i pisala poeziju, kako je Olja Ivanicki pisala poeziju? Ja sam samo deo ovde unela u knjigu. Pa imamo primere, na primer, Vladeta Jerotića koji je govorio o porodici, o tome koliko je delikatno sačuvati zdravu porodicu, koliko je teško, koliko i roditeljima teško. Deci, naravno. U svakom slučaju, jedna knjiga koja je Bedeker za život, vodič neki mali. 21 ličnost, to je zapravo neki moj mali krug. Nažalost, on se sve više i više sužava, pa ja kolegama koji se danas bave novinarstvom predlažem da nastave dalje, da pronalaze neke nove ljude, jer su nam učitelji svima i svako vreme potrebni. Profesori književnosti imaju privilegiju da se druže sa genijalcima, jer i kad ste sami čitate knjige i okruženi ste genijima, ali mnogi nemaju privilegiju, rade neke poslove, ceo dan su možda u nekim drugim razmišljanjima i mislim da je jako važno da im upravo mediji prenesu esenciju, suštinu stvari. Koliko je bilo teško stati ispred takvih velikana, ti si tad bila mlada, i sad jedan Neda koji stoji ispred tebe, Steva Žigov, ovdje i Celica Bojkovića, pričamo o umetnicima, glumcima. Kako je tebi bilo u tom momentu? Treba smisliti taj intervju koji, kao što ti reče, liči na pesmu, početak, zaplet i kraj. Književnost je temelj i uporište. I onda, naravno, književnost daje samopouzdanje, zato što je u književnosti, opet se vraćam na Bogdana Popovića, velika biblija čovečanstva i ogled o čoveku uopšte, a sa druge strane, velika priprema. Ja sam zaista iščitavala knjige ljudi koje sam stala. Znate, sad malo se našali ona čuvena anegdota kad novinar ne pročita knjigu, svaku knjigu. I prvo pitanje, dobar dan ili dobro večer, o čemu zapravo reći o našoj knjizi? To sve objašnjava. Dakle, ja sam se zaista i pripremala za te emisije, pa nekako mislim da sam ipak i zaslužila s druge strane određeno poštovanje i velika mi je čast što je upravo Dejan Nedeković objavio jedan tekst o ovoj knjizi i svojvrstnu recenziju. Se nadam da će moja draga koleginica u toku večeri možda i pročitati jedan deo, jer recenzenta ovom prilikom nemamo. Tako da ćemo čuti sigurno taj deo, ali što je jako bitno da pomenemo, ti si i profesor. Kad, ne samo u zemlji, nego i u svetu, počitala sam na početku da si bila i u Moskvi i u Budimpešti i svuda po negde. I sad kada uporediš ljude koji žive van svoje zemlje i studente koji su u zemlji, kako doživljavaš? Postoji li razlika uopšte u tome? Mislim da su pogotovo prosvetni radnici dužni da pronose kulturno blago svoje zemlje i da se bave promovisanjem srpske kulture. To je broj jedan, ali Matija Bećović kaže za sve vas, uopšte za dijasporu, ja bih vam pročitala taj deo, mnogo je lepo. Da vrednu sopstvene zemlje možda najviše znaju oni koji ne žive u njoj. Sad, zašto je to tako i da li je to tako? Pošto je naslov teksta jako interesantno, kaže samo na jednom jeziku sanja. Naravno, ja sam to sebi kao pripremila, međutim, nikad ništa od plana. A i mnogo ne volim planove. Ne volim planove zato što je osmišljena improvizacija je uvijek najbolja. Što dokazujemo trenutno, kao što vidite. Na 58. strani. Na 58. Bećović. Na 58. strana. Što znači kad sutra dan budete isto u ovoj ulozi sve je osnovljeno, ako ste već se pripremili. Tačno. Evo ovako, kakav odnos prema maternjem jeziku imaju Srbi u dijasporu? Matija Bećković kaže, hteo bih da izbjegnem patetiku, ali je ne treba izbjegati
izbjegavati. Ljudi bi trebalo da putuju da bi više voleli svoju zemlju i da upoznaju druge ljude da bi više voleli i cenili svoj narod. Jer nije slučajno kazano, svaki narod je deo Božje promisli. Ono što je kazano za narod može se reći i sa više razloga za jezik, jer nema svako jezik. Onaj koga ima zadužen je za nekim važnim, velikim, jer ako na svom maternjem jeziku ne možete da komunicirate i sa nebom i sa ljudima, nećete ni na jednom drugom. Možete da naučite druge jezike i treba da ih naučite i da ih govorite, ali samo na jednom jeziku sami. Samo jedan jezik vam ostaje ako sve druge zaboravite. Ako taj jedan jedini zaboravite, onda ste sasvim izgubljeni, nestali. Toga su naši ljudi postali svesni, baš ovi koje sam sretao po svetu i samo se zbog tog jezika mogu zaplakati. Njegovi konci, ko zna gde oni sežu i da li nas povezuju više sa nebom ili sa zemljom, jer u svakom jeziku postoje te dve strane. I sve rekao, mi smo imali prilike nekoliko puta, ovde su neki članovi Srpskog kulturnog društva, gde smo se svi rado sastali, sećaju se mnogo koliko smo tamo imali letnih događaja i Bećković je baš došao na 25-godišnjicu postojanja Srpskog kulturnog društva, gde smo čuli mnogo toga što ne smemo da zaboravimo, a i bilo nam i drago kad čujemo da nas neko tamo na tom sluhu da se bolje čujemo. Kad je u pitanju Matica i Mesijana. Ja bih volio da čujem taj deo od Markovića, mislim da će i Dulici to dobro reći. Ja to nisam uradila, kako zbog toga se ovo desilo, ali dobro. Autentični zvuk plavog kruga. Zašto je plavi krug dragocena knjiga? Gospođa Dragana Litričin-Dunić je kao novinar, kao mlad čovek, došla u kontakt sa jednom generacijom koju ne pripada, koja ima svoju viziju sveta, uspeha, promašaja, htenja, nada. I bio je veoma zanimljiv taj susret, bar za mene, a verujem i za ostale čije se imena nalaze u knjizi. Ono što sam doživeo je postepeno poveravanje. Ona je to uspela u jednom vremenu u kome je dijalog iščezao, u kome je ljudska usamljenost dominantna, u kome umesto dijaloga postoji monolog, gde se slušalac tretira kao zvučna kulisa koja vraća odjek sopstvenih misli i glasa u kojem čak počinje da uživa, a da ga zapravo ne zanima šta onaj drugi ima da kaže. Međutim, u pristupu gospođe Litričin-Dunić prisutna je velika vrsta smernosti u tom smislu. Upravo zbog te autentične iskrenosti, koja je danas veliki raritet, da ne kažem da je gotovo iščezla, dolazi do jednog neobičnog kontakta koji omogućava da se njeni sabesednici otvaraju postepeno i da shvate da pred sobom imaju novinara koji podstiče na dijalog. To je tajna ove komunikacije. Da se uspostavi jedna harmonija i ljudska toplina koja je danas takođe retka i čak zvuči arhaično. To je tajna novinarske veštine. Taj dar ona poseduje i ona inspiriše iskrenošću na iskrenost. To je što se tiče forme, koja naravno nije nova. Znamo velike dijaloge iz antike i iz drugih primjera književnosti. Ali ta forma je kod nas retka, upravo zbog toga što se nije uspostavila ta božanska iskra u susretu dva čoveka. Mislim da je zbirka intervjua Plavi krug vrlo uspela i dragocena knjiga koja će imati dugo trajanje, jer je gospođa Dragana Litričin-Dunić uspela da uspostavi divan kontakt sa vrlo zanimljivim ljudima ovoga vremena. Ona je napravila svojevrsnu brojanicu različitih ljudi, jedan neobični ansambl koji nema ništa zajedničko osim nemira koji savlađuje. Ona je sakupila niz vernika koji ne moraju biti vernici u pravom smislu te reči, već ljudi viših duhovnih izgleda. Dragocenost ove knjige je u njenom autentičnom zvuku, a zasluga je ono što je postavljao pitanja
koji je ušao u tu avanturu kreiranja. Akademik Dejan Netković. Što ću lepo reći? Čovjek je stvarno. Ne znam da. Na minu čuti kao. Ja predlažem da mi sada opet slušamo naše mlade talente. Ali ja puno ne možemo reći. Pa ne misli Bože. Ali ja sam uma. Ali pustit ćemo je u prvom delu, tako, a onda ćemo da slušamo neki drugi priče. U svakom slučaju, meni je Adriana sam napisao Tarantella, Allegro Vivo, na klaviru svira Petra Adamović. Sada je u stvari vreme za muzičku poentu priče, zato bih zamolila našu Adrijanu Adamović da kaže par reči o umetničkom centru Sokol. Inače, Adrijana Adamović je dugogodišnji prosvetni radnik, kako u Beogradu, tako i na ovim prostorima. U svoj rad je utkala i svoje dugogodišnje pevačko iskustvo, trudići se da deci i na ovim prostorima ugradi ljubav pesmi, muzici, istoriji svog naroda. Andrijana, dobro večer. Dobro večer, Violeta. Pre svega želim da ti se zahvalim što ste direktno iz Bazela, ne Berna. Bazela. Bazela, znaš ko uvijek već od tada grada? Došli ne prvi put i pre godine smo proslavili zajedno jedan rođendan. Ja sam zaštitan da sam bila delice i nekako još je bila korona i ja sam bila prvi gost koji je posle korone došao u studiju i to je baš na rođendan. I zamisli sad, plavi krug, priče poenta, Sokol koji uopšte nije, ima tu jedna crta koju želim ovom sad pričam, ali meni sad su draga priča, nije svaka ptica Sokol, pa je šuma, šta ti priča. Ajde da čujemo malo, koliko vas je večeras došlo? Danas je došao veći deo dečje pevačke grupe, njih je ukupno 10. Troje njih nažalost nije danas moglo da dođe iz nekih prirodnih razloga. I imamo još jednu žensku grupu pevača gde ima 5-6 žena koje se bave baš ovim tradicionalnim pevanjem. Jedno malo udruženje, kad pogleda čovek koliko obično ta naša srpska društva imaju članova, ali ja nekako mislim i da nas je više da ne bismo imali da radimo tako posvećeno i kvalitetno, da bi se poizgubilo na kvalitetu. Tako da sam vrlo zadovoljna. Ovde ima trenutno njih 4, Mija, Dijana i moje čerke Petra i Marta, koje sa mnom rade od početka, ovo je 5. godina.
prvo 1 godinu smo proveli u Kikcu, a onda smo nastavili sa radom u Sokolu. I druga deca koja dolaze, pridruže se, neke ostanu duže, neki kraće, ali ovo je, da kažem, jedna moja okosnica, jedno uporište gde postoji velika, ja mislim, uzajamna i ljubav i poverenje i pre svega podrška roditelja koji zdušno dovode decu i veruju mi. Mislim da baš u to doba korone koje sam malo pomenula smo bili jedan potpuno jedinstven slučaj kada je bilo zabranjeno zaista bilo kakvo okupljanje, pa onda još i pevanje koje je vrlo opasno za prenošenje virusa. Ja nisam želela da odustanem i u tom periodu kad deca zaista nisu imala ni jednu drugu aktivnost, mi smo se skupljali i dalje u svom redovnom terminu, mi smo pevali i poštovali smo tu naredbu, ali smo učili epske pesme, da recitujemo, pa onda pravili gusle od papira, pa učili smo razne neke, da kažem, te pojmove tradicionalne koje deca ovde zaista nemaju načina da čuju i da nauče, jer deca u Srbiji su tome izložena nekako podrazumela se i u vrtiću, i to su i bake, i deke, i tetke, i svako ti nešto da, a ja sam videla zapravo pre svega kroz moju decu da ukoliko ja smisleno i organizovano ne radim na tome, da će one ostati bez tih pojmova. Ko je Kraljević Marko, šta radi Šarac i tako neke stvari koje mislim da su sastavni deo našeg bića. Tako da eto, ovo je 4. godina tog nekog našeg malog rada, iako je prvobitna ideja bila zapravo da organizujemo svetosrpski ili srpski bal. Ali se to je učinili na samom početku? Od toga smo nekako i krenuli. Da, čitala sam i gledala, bilo sjajno. I nekako nam je prva želja bila zapravo da radimo takvu vrstu, pa da budemo neka paralela onome što radi Radio Krug. Znači neka druga stvarnost, neka druga kultura. Iako ja lično sam igrala folklor preko 20 godina i bavim se ovim najtradicionalnijim načinom pevanja, seoskim tradicionalnim pevanjem, smatram da mi Srbi nismo samo to, nego da pored toga postoji jedan čitav sloj tradicije i kulture gradskog karaktera koji takođe ne treba da zaboravi i ne treba da ga se stidimo. Čitav taj krug ima svoje priče poente, je tako? Pretpostavljam imate mesta i za sa Poliće, pa eto prilike da pozovem ljude da vam se jave, da su to, znaš, ništa danas bez socijalnih mreža. Jeste, trudimo se, evo, kad pa da, dođu neki, prođu neki vide, nekima je možda to nezanimljivo, ali postoji jedan, da kažem, kontinuirani protok. I dečice, i te ženske pevačke grupe koje je trenutno aktivne. Da pošaljemo mi poziv za sve one koje je ovo zanimljivo, zaista je zanimljivo, da zaboravimo, kome na srcu leži tradicija i lepa pesma i divna igra, kako beše country, tako ne smemo to da zaboravimo nikad. Neka se jave na društvene mreže, verujem da imate i opcije. Imamo i oficijalno, da, website i Facebook stranicu i čuje se već polako, evo, za 2 nedelje, kad nam se novembra pevat ćemo u Bernu, u Srbiji posle liturgije, na jednom mini etno koncertu uz neke guslare, tako da dešava se, da. Ali što mi se jako dopalo, rekla si, ne radimo na veliko, nego stvarno treba da se čovek fokusira na kvalitetno pevanje, pa neka je grupa manja, ali da je to stvarno kontinuirani rad koji daje i rezultate i uspehe, samim tim je priča još bolje. Nekako to je suština svega. Ja predlažem da mi ponovo malo slušamo muziku pa da se vratimo Plavom krugu. Ićemo, nema i Nikolo Gajle Bolo. Može? Kićeno nebo zvezdama, ojo zvezdama, kićeno nebo zvezdama.
Niccolò Galego, lemo more, Niccolò Galego, lemo. Niccolò Galego, lemo more, Niccolò Galego, lemo. Nemi porugajde, voće more, nemi porugajde, voće. Nemi porugajde, voće more, nemi porugajde, voće. Makali ti je donelo, makali ti je donelo, more, makali ti je donelo. Donelo pa i dovelo, more, donelo pa i dovelo. Donelo pa i dovelo, more, donelo pa i dovelo. Šarenu kravu sa stele, more, šarenu kravu sa stele. Šarenu kravu sa stele, more, šarenu kravu sa stele. I televuje šareno, more, i televuje šareno. I televuje šareno, more, i televuje šareno. Niccolò Galego, lemo, more, Niccolò Galego, lemo. Niccolò Galego, lemo, more, Niccolò Galego, lemo. Ne mi porugajde, voće, more, ne mi porugajde, voće. Ne mi porugajde, voće, more, ne mi porugajde, voće. Makali ti je donelo, more, makali ti je donelo. Makali ti je donelo, more, makali ti je donelo. Donelo pa i dovelo, more, donelo pa i dovelo. Donelo pa i dovelo, more, donelo pa i dovelo. Šarenu ovcu sasjagnje, more, šarenu ovcu sasjagnje. Šarenu ovcu sasjagnje, more, šarenu ovcu sasjagnje. I jagnjemu je šareno, more, i jagnjemu je šareno. I jagnjemu je šareno, more, i jagnjemu je šareno. Kako smo spojili sve elemente pčelaškog kruga. Hvala mnogo drugari. Mi ćemo još malo kasnije. I evo, ja stvarno svježim kada ovako čujem njihove vokale kako ste vi to dobro uradili. Koliko puta uradili? Pa nažalost samo jedno mene. Svaki Jer su čas. sva deca preopterećena i ovo je za sad termin koji postoji i funkcioniše, tako da ja bih voljela ideja je probitno bila da to bude tako nedeljno, jer smatram da je to jedini minimum u stvari koji može da da rezultat. Za jednu nedeljno, Jednu nedeljno, ovo ali se sad Ali sigurno zaslužuju mnogo veći aplauz. Da. Što ti kažeš na ovo? Ja kažem da je ovo moja najveća promocija, sam imala mnogo promocija tog kruga, ali ovako lepo, zaista, sad mislim, hvala vam, zaista se posebno veliko. Ti si nas okupila ovdje svojim dolaskom, ali ja pokazujem. Deca nisu u ovom trenutku baš svesna, možda i ne razumeju čitavu našu priču, ali zaista za mene kao nekoga koji je profesor književnosti po primarnom obrazovanju je zaista privilegija i čast. Da sedim prvo ovde sa vas dve na sceni, a i što smo mogli eto da na neki način malo oplemenimo i damo neku ljubičnu odgovoru i večer. Pa svi imamo istu misiju, zato smo tu. Tako je, bravo. I zato je ovo krug. Ali što nam je nevjerojatno koliko njih veliči ljudi, ja mogu da kažem. Kad sam razgovarala sa Adrijanom i dogovarali smo se za prošlu promociju, kažem, mi moramo nešto zajedno da uradimo, jer samo na taj način stvarno ponavljanje svih ovih reči, očuvanje, kultura, kulturna baština, mi ćemo da usadimo u njihovo sećanje, ono što će oni pričati kasnije svoje dece. Ja kažem, dolazim na Dragana Litičin, a mene zanima mi se možda si vidim, pa ti si izložila u jesu stilu toga. Učili se... Ja se učim Violeta, bilo baš u svoje. Pa jedno. I kažem, jer se vam ste upoznati, onda gledam nju, da mi ličite. I on tako tako. I stvarno liče. Ja ću onda to da shvatim kao kompliment. Pa ne, Pa što Dragana doživljavam kao ne i samo liče, nego pazi, književnost je u pitanju kulture, u pitanju
još jednog gosta iznenađenja, u zadnjem času, do duše rekao sam njegovo ime, ali nismo mnogo pričali na početku o njemu, a ja ću sada da ga predstavim. Naime, znam da se nekako voli poeziju, pozorište, muzika, tako, umetnost uopšte, mislim da ćete se umetničko umeće našeg prvog pesnika Miroslava Jukića zasigurno dopasti, a on je rođen u Zavidovićima, studirao u Beogradu i Sarajevu na Vojnoj akademiji, kao i na Pravnom fakultetu. Njegov životni put ga je odveo na Novi Zeland, Austriju, da bi na kraju došao i ostao u Švajcarskoj. Prvu knjigu, Tajanstvena lepota postojanja, objavio je 2017. godine. Pre par godina je u izdanju Krepine radionice Balkan izašla i njegova druga knjiga, Bijelo na crno. Amaterski se bavi glumom, odlično peva i svira gitaru i kaže da je najbolji pesnik među oficirima. Veruje u ljubav koja će ga sad nekim negde odvesti. Violeta me baš zbunila, ima ona kratka najava, ja sam mislio da ću na tome završiti, ali hvala. Ja moram da kažem, imam tremu nakon nastupa ovih divnih djevojčica i dječačića. Ovo da se dešavalo tamo negdje, to ne bi bilo tako neobično kao što je ovo. Naša djeca u mnogo slučajeva loše govore i jezik, kamoli ovako nešto. Pored ovako veličanstvenog, izvornog, višeglasa, ja sam predan nastupim. Violeta me najavi kao pjesnika, ja ne bih sebe zvao ni pjesnikom ni piscem, ja bih samo možda rekao da sam zaljubljenik u pisanju pjesmica i zapisivanje nekih stvari. Ali volim da interpretiram dobre stvari koji su veliki pjesnici i poete zapisali. Evo nešto od toga što sam najavio, ali pošto me najavila i kao pjesnika jednu ću svoju kratku pjesmu reći. Ako ne neće da ti ništa vrati. Volio sam je jer je bila moje sve. Moje svitanje i moj mrak. Volio sam je kada je vragovi odnesu crne misli, kada me nije voljela. Kada bi okretala leđa i urila nešto samo znamo. U njenim zjenicama bio sam mali, a tako veliki. Čekao sam iznova da prođe ponoć, koja preskače još jedan broj na satu, na kalendaru, ne bi li se vratila našu sobu. A sijala je kao da je samo sunce sišlo. Harala mi je kroz noći, kada se nebo sruči, prospe svu kišu. Hvatao sam i posljednji dan, da mi da snagu, da još jednom na putu koji život zovu vratim njene oči s koji ću mirno zaspati. Zaspati bez straha, kajanja i pitanja. Da li sam ovom zemljom hodio ženom ili moranjem? Vuku me njeni konci svileni, kako ih je samo majstorski izrezla, zakačila na svoje njedra. No čini se da je ipak zaboravila i na čvor. Da li je s vremena na vrijeme žulja? Volio sam je. Na njenim dlanovima je ostala moja duša. Odnijela je. Kako je i dalje volim.
i tako napisan je. Lagano družimo. Svima su nama koraci odbrojani. Zato i kada te lagani hod umori, udahni duboko i na trenutak stani. Samo lagano, stari moj. Na kraju će ipak neko doći po svoje. Ubaci banku u šešir i prosi, ako ne može sve da bude tvoje. Lagano me voli, ljubavi moja. Lagano mi ljepotu svoju otkrivaj. Ja idem da kradem svjetlost od mraka, a ti ostani i snove nam snigi. Lagano mi igra cigančice lijepa, lagano mi sviraj, moj stari druže. Ja ću lagano pjesmu da pjevam, ne bi li sve ovo trajalo duže. Eto, to je bilo od mene. Sad imamo kompletnu grupu, a inače na ovu temu imaš odgovor, je li tako? Imam odgovor, ja mislim da ste se vi pronašli upravo u ovim rečenicama čuvenog glumca Steve Žigona na postavljeno pitanje možete li napraviti paralelu između glume i književnosti. Kolosalni, veliki Žigon kaže glumac i s njim pozorište. Su one institucije koje književnost čine besmrtno. Što pozorište ne prihvati, ne prigrli, neće živjeti dugo. Pozorište je živa teorija književnosti. Glumci su živi most, kultura preko koga prelaze samo večne vrednosti. Glumci su prvi umetnici, oni su umetnici reči, a u Bibliji piše u početku beše reč, ali izgovorena reč. Bilo je mnogo Šekspira u Šekspirovo vreme, ali pozorište je preneo u naše vreme samo ono koji večno živi sa njim. Napisano je 1000 analitičkih rasprava o Šekspiru, te rasprave uglavnom čitaju samo stručnjaci, a on živi zahvaljujući teatru. U srpskoj književnosti su mnogi pesnici dočekani na kritičarski nož, ali su i glumci vratili u život. Čak i jedan dis ne bi bio ono što jeste, da ga tako uporno, nadahnuto i raznovrsno nisu kazivali dramski umetnici. Scenski govor je najviši oblik čovekovog govorenja. Od običnog ljudskog govora činimo istoriju i pronalazimo skrivenu logiku. Bravo. Ta pisana reč, to bi pola bilo izgubljeno negdje mimo hodu, ali kad ta reč zaživi kroz neče lik, pa to je nešto nevjerovatno, stvarno je odlično napisano, a ti si dokazao to u Domu vojske, Onomad, je li tako, kada si igrao koga? Koji su ove živote. Tako je. Ja se nadam da ćemo mi jedno evo predloga, sve onako spontano, da napravimo priču, evo Bobo je tu, ja već ovako begenišem za neki muzički deo i da napravimo iduće godine. Ja ti sam mogla. Iz kruga, okrug, hvala ti Bogu, Miroslav. I ja sam to već notirao, negdje za sledeće godine, tako nešto napravimo i bit će super tu i sopto, šta hoćeš dalje. Artbeat. Artbeat promoviše ideje plavog kruga, čuli ste otprilike šta je to i koje su to ideje. Artbeat je jedno malo udruženje, jedan kreativno-edukativni centar koji je objavio svoj prvenac, ovo je naš prvenac. Eto ekskluzive, mi smo tu i u tom smislu da budemo spona sa Međunarodnom sajmom u Beogradu. Sve nam se poslato. Artbeat nema velike pretenzije, ali zaista onako usklađujemo se što se tiče ciljeva, ali i ishoda. Veoma mi je drago što sam na tom putu plavog kruga srela ljude koje sam mi uključila u udruženje Artbeat,
koja se širi, imamo međunarodnu saradnju, uključuju se mladi studenti iz drugih zemalja i mislim da ćemo napraviti jednu finu priču promovisanja ne samo naše kulture, nego i upoznavanje drugih kultura, što je jako važno, da bismo se bolje razumeli, da bismo bolje komunicirali, jer čak i kad govorimo istim jezikom, ponekad se ne razumemo, sad ne. Šta je suština? Potrebna je volja i želja da se razumemo. I potrebna je ljubav. Gospodine Ivkoviću, tu ste potpuno u pravu. E sad, kad je o ljubavi reč, ja mislim da bi tu Violeta nešto imala da kaže. Čas baš izazavljeno. Šta bih vam mogla reći? Volite se, ljudi iz kruga oko krugu. Ljubav je sve manja, svi pričaju o punim ustima o ljubavi. I svi glumakaju, gledaju ljudi nešto što nisu. Budite svoji, prihvatite ljude preko puta vas onakvima kakvi jesu. Ne pravite od plastelina oči, uši i nos. Jer to nisu isti ti ljudi. I onda ne volite te ljude. Zato je meni drago da u krugu naših ljudi postoje upravo takve osobe koje vole punim srcem. Eto, zato se ti u tom krugu, ali vole ljude, postoje tako puta. Ne grade nešto od njih što oni svi smo svoji. Da, to sam ja prepoznala i zato mi je drago što sam kuma ovakvog kruga. Ali kada sam govorila o ljubavi, govorila sam upravo o toj ljubavi prema umetnosti i kulturi koja se radi i kada nema tu neke dobiti, nema neke satisfakcije u tom smislu. Jedna čista ljubav prema umetnosti i umetničkim vrednostima nas sve povezuje. To je suština i ove večeri. Pazi, ovo sa ušima, nosom i sa ustima ima vrlo usko veze sa tom kulturom. Postoje oni malo, kako si počela intervju večeras? Kaže, došao sam na intervju kao ono, o čemu se radi ovdje? Tu je ljubav, nema ni uši ni nos. Znači, ako volimo onako svim srcem i nastavljamo dalje, prenosit ćemo vas ljudima koji će punim srcem pričaju o kulturi i umetnosti. E, sada smo opet došli na pesmu i igru. Pa koga mi sad će da bude svirka? Da će biti svirka. Kako da izgovorim lepo da ne poveše sonatina, opus 27. Zdeko Fibih je kompozitor, sonatina opus 21, i to se tako zvanično u klasičnoj muzici. Ovdje sada da vam... Ovo je vaša makija, to tanec na povratu. Marta svira violinu, Dobro. a naša divna prijateljica Erika Hirkel prati je na klaviru. Mada, u stvari, ovo je sonatina, u stvari za klavir i violinu, tu su koji je dopovedano. Da čuješ ovo?
ča, ča, ča. A posle toga su opet Marta i Erika se dvojiču. Kako se stiga nas. Kako ih rekla? Romantični komad krvi. Mi smo ta generacija. Aha, prošle. Da, sad ćemo pričati posle.
početku i koji je odlično. Ko je bio kreator ovih haljina divnih? Kreator je nažalost bio Amazon. Ali tako Jer lepo. ja već jedno isto vreme razmišljam šta bi i kako bi, hoću da to bude nešto potpuno jedinstveno, napravljeno baš za nas, da možda ima neku libadu kao deo gradskog kostima. Ali u traženju svega toga, nametnulo smo se tu neka rešenja preko interneta, pa smo imali prvo jednu teget kombinaciju, teget haljenice sa tim zlatnim detaljima, i cijele prošle godine su u njima nastupale i onda smo rekli da se, pošto već previše nastupamo, moramo da imamo sad i drugu kombinaciju, a da bude opet slična i eto tako smo onda na isti način pronašli ove haljenice, ali ja i dalje želim da taj kostim neko nama nekad sašije, samo moram ja još do kraja da u glavi znam što je to i šta. Još treba da se pojavi taj čovek koji će da mi da to rešenje. Šta bi plavi krug odgovorio ovom klasičkom trenutku? Ovaj trenutak je zaista čudesan, božanstven, čaroban, prelep za mene i ja ću ga zaista dugo pamtiti. Muzika je najbožanskija od svih umetnosti i je najmanje omeđena granicama. Naša primadona Jadranka Jovanović je jako lepo kada se me pitala u emisiji Ličnosti i svetovi, imali smo rubriku Plavi ton. Pitala sam je da nešto izdvoji kao svoj plavi ton, a ona kaže, kada ste me pitali šta bih odabrala za plavi ton, ja sam zaista iskreno rekla ništa svoje. Jer zaista ne mislim da bi trebalo sebe da stavim tu. Ima nešto što mislim da je mnogo, mnogo važnije. Mi smo zaista mikročestice, svi umetnici i služimo umetnosti. Postoje dva pristupa, da tako kažem, koja globalno određuju kvalitet umetnosti, odnosno umetnika. Jedan je takozvana stručna kritika, a drugi je, koji je meni prihvatljiviji, umetnik je svaki onaj koji je izazvao emociju kod drugog čoveka. Pokrenuti, učiniti neki osjećaj kod drugih ljudi. Vrlo je važno za jednog umetnika da bi se zaista tako osjećao, da bi smeo sebe da nazove umetnikom, da shvata da je on samo sluga umetnosti, da njoj služi, da se njoj klanja, a nikako obrnuto. I zaista, prihvatam da mogu da postoji neka kolebanja na početku kada je umetnička ličnost mlada, uopšte, bilo koja ličnost u profesiji, kada se još traži, kada se ispituje, kada se dokazuje, ali vrlo brzo prava ličnost mora da raščisti s tim da je u službi onoga što čini. U ovom smislu, u ovom slučaju, umetnik se klanja umetnosti. I ja želim da ovaj plavi ton posvetite večnoj lepoti umetnosti, onome što je zaista za mene lep i zbog čega se budim svakog dana radujući se danu. Ja sam opet ovoga puta srećna što je sudbina ili Bog ili neko izumeo muziku koje ćemo se svi, dokle god se naše duše budu pojavljivale, raditi. Da je ova knjiga kulturološki duh, lingvistica, sve što treba da se zapamti i da se nastavi dalje, to je upravo ovo. E sad, pošto nam vreme onako malo nameće korak i brzinu, ja moram opet se vratiti na nama jako važnu stvar, kao što rekao na početku, da pored svih zanimanja, Dragana Litričin, Dunić nosi još jedno ime, to je svakako Puma Kruga. Evo to ime, ja bih zamolila umetnički centar Stockholm za neku veselu pesmu, znaš ono. Eto se ona čas da nestanim i brzo se vratim, jer nema veze, posle vam pričam zašto moram da odem da bih se vratila. Tako da, nakon, znaš ono, da mama, evo sad će se vratiti. Ja večeram radim Zvezde Troji. Šta kažeš? Aha, da, naravno, ti sam kažeš da treba da kažeš, mene nema ovdje, ne postoji uopšte sada. Pričamo jednu pesmu na bas, opet a cappella, bez muzičke pratnje, ja večeram Drage Zvezde Troji, a onda ćemo uz pratnju klavira, koji će svirati Petra, da otpevamo jednu veselu pesmu.
Bila izađeni sen. Počnem dvoje. Ja večeram, dragi zvezde broji, joj, ja večeram, dragi zvezde broji, ja večeram. Izašla bi, al ne smem od mojih, joj, izašla bi, al ne smem od mojih, izašla bi. O moj dragi, joj dam gubom moja, joj, o moj dragi, oj dam gubom moja, o moj dragi. Što dan gubiš kad ja nisam tvoja, joj, što dan gubiš kad ja nisam tvoja, što dan gubiš.
Ajmo. Znači, šta treba zamisliti? Da ovo nestane. Aha. Juho, da. Da traje što duže iz kruga u krug. Ajmo. 3, 4, sad. Još malo. Pošto je u srpskom narodu pun osoba poslata od Boga da čuva, sad već ovaj umetnički, porodični, literarni kružok, jedan naš zajednički krug. Čuli smo da je umetnik svako onaj koji može da postigne ljubav, kao što je naša draga Violeta, kao što je Tanja. Ja sam umesto zahvalnice donela nešto što mislim da je značajno da čuva naš krug, da nas čuva sve ovde i da dalje promovišete srpsku kulturu. Svečano da pročitam i čestitku. Dakle, pogledajte ovde... Ne pazim se ovo sve stigli. Uvaženim koleginicama, Violeti i Tanji, sjajnim zvezdama našeg medijskog neba, za srećan 5. rođendan radnog kruga, sa zahvalnošću i ljubavlju kuma. Bravo. Da li može lepše i bolje? Jer svi trebamo da čuvamo sebe, sad se zativa, pucam celo večer. Toliko nam je lepo, toliko smo dirnuti i toliko smo čekali da ovo ostvarimo, da ja prosto nemam drugu reč nego kažem hvala ti i da se družimo na nogale. Najvažnije što je ovo večer bilo puno emocija. Jeste, zato ste I da ćemo sad svi da probamo to. Eto, smo ostali, zato što imamo još nešto da vam kažemo, ali nisam mogla da čekam kraj emisije. Da to uradimo svi zajedno posle jednog doktora. Možda ga ne. Eto, ja mislim da ćemo opet nešto da pevamo dok ja ovo vratim, jel može? Možemo ono što smo deli za kraj ili... Pa možemo i još sad jedno, pa onda još jedno za kraj i tako to. Ja ću ovo da nestanem, pa ću ovo dođe. Hvala vam mnogo. Tamo je selo moje,
kao što se ti nam ovo belog anđela da čuva sve naše stanice u krugu. To je jako bitno. Andrijana, hvala tebi mnogo. I sad dajte napravimo rezime svega. Priče iz Plavog kruga imaju vaspitno obrazovanu ulogu. Veče svakog napisanog teksta je zaista suštinska životna poruka. Formule istrajnosti su život koji stvaralaštvom ne poražava htenja i upravo zbog toga u kulturi spas. Osmisliti život krstoliki plod od dveju ličnosti, dok se ljubav suprotstavlja smrti. Radosno buđenje rađaju dizajn bitisanja, onda kad život i kaos uvedemo u red humorom. Beleženje čoveka je hod kroz bezbroj suza naših, jer i fatalne žene plaču. Kad verujete u svetlost, lakše snosite tamo. Čak i kad pitanje soneta može biti i političko pitanje. Kupa planete je tamo gde se umetnost bori za život. Živa tradicija, to je ona žunja za celinom, jer znamo da je naša kultura reprezentativna. Autentični zvuk Plavog kruga nastaje kada sanjate samo na jednom jeziku. Viši smisao života je priča poenta iz kruga o krugu u krug. I šta reći go, hvala svima vama, dragi naši. Uvek je drago, bez obzira koliko nas ima u sali, kada ne želite vreme i kilometre da očuvamo sve ono o čemu smo večeras pričali i to je poenta priče iz našeg kruga. Andrijana, hvala i tebi i drugarima iz Umetničkog centra Soko. Kaže, ne kulturni, Umetnički centar Soko. Hvala vam mnogo što ste večeras ovde i nadam se da ćemo uskoro da se družimo u Radio krugu, jer tamo su najveće žurke, jer tako? Za nama. Hvala Miroslave. Molim me zadovoljstvo. Zapamti ono što smo malo prepričali, Boba je isto svedok tome, očekuje vas oboje. I šta reći? Naše pravilo je da pre nego što završimo program, napravimo zajedničku fotografiju za uspomenu sećanje, knjigu sa potpisom i uvek lepo imati u svom ormaru, možete biti vlasnik ovog divnog kulturnog bukvara, kako volim reći, po povoljnoj ceni i eto, družimo se i dalje, pratimo se na talasima Genaleka, nedeljom, utorkom i petkom. Šta još reći? U Violeta, Vilaci i Božanski. I ja mislim jedan sad aplauz za Violetu koja voli, mislim da bude lider, jer obožavam, ali onda voli da to sve ide po planu, kako dalje. Međutim, ovo je večer slave i na prvom mestu rođendanska proslava Plavog kruga i poenta priče Plavog kruga. Prema tome, ja mislim da smo svi bili opušteni i da nam je bilo lepo, iako smo možda neko prekršili sveto Violetino pravilo da se moramo držati plana i programa. Je li bilo lepo? Jeste. Za nacionalne frekvencije. Pošto svi smo još tu, još svi su lako raspružiti samo svoje strane. Dragana će malkice da krene napred, da bismo svi došli po zadu i svi koji se svi zaključili. Može? Eto.